je pomogla. Sve donacije koje budu, idu u njenu sledeću operaciju. Čekaj da vidimo gde je. Evo je u ovom roze sa kolu. Snimaj. Iza mene, Darija. Nemoj da se smiješ samo. Kako da se ne smijem, ljubite brata, objasnim. Čekaj da vidim, evo može da sedne iza. Ona je visok. Ćao, Darija. Sedi tako i samo iza mene, jako vrata. Baš si lepo uživo, jevot. Ćao. Pa, lepšo uživo. Jesi. Ajde sedi iza mene, molim ti. Da možeš kako da se vidiš, da on, pošto imam kamerman, da on može da te snima. I slušaj, došao sam s kameranom, izvini, kako da se, aha, polako. Samo pazi da se ne vidi nešto i tip, ako slučajno bude, skloni kameru. Ćao, ja sam Danilo. Imam 27 godina, ti? 23. Dobro, top. Reci mi... Nema da smiješ. A ne mogu, stvarno, izvinjam se. Slobodno. Izvinite se. Ako ću da smiješ, izađi da vam.